U prostoriji Narodne biblioteke Janko Veselinović u Bogatiću održano je književno veče Marka Šelića Marčela. Angažovan, obrazovan, aktivan u svojim delima, bilo da je reč o pisanoj ili muzičkoj formi, jasno oslikava srpsko društvo i probleme sa kojima se suočava. Govorio je o novom romanu, serijalu Malter Ego, prozi, društvenom aktivizmu, Dilanu Dogu, italijanskom strip junaku, ukratko, kud se pošlo i dokle se stiglo. Ono što me večeras dovelo u Bogatić jeste jedna serija književnih večeri u međuvremenu, da tako kažem. Pod međuvremenom podrazumevam sve ono vreme između dve knjige. Dakle, ovde sam da, radeći na novom romanu, koji će biti poslednja knjiga književnog serijala Malter Ego, dakle, dok radim na njemu, malo još obilazim neka mesta u kojima nisam bio, koje nisam stigao da obiđem, da malo popričamo o toj priči, najveće na kojoj sam do sada radio, ali i o ostatku moje proze, a pomalo i o stihovima, a pomalo i o društvenom aktivizmu, pomalo o Dilanu Dogu, italijanskog junaku, strip junaku, kojeg za Kuću Veseli četvrtak uređujem već, evo, punih 11 godina. Dakle, ukratko rečeno, malo ćemo pokušati da napravimo neki presek dosadašnjeg rada, da vidimo kud se pošlo i gde se stilo. Malter Ego se kao serijal, koliko god nezahvalno bilo to kad moraš da daš sažetak nečega što su zapravo tri knjige i četvrta na putu, ali evo da pokušam, kao celina, verovatno za jedno od glavnih tema ima ambalažiranje besa, da tako kažem. Dakle, kako se izboriti sa besom koji ima svoje najveće uporište, svoj najveći uzrok u bespomoćnosti. Meni se čini da je bespomoćnost jedna, nažalost, kod nas sad već opšta pojava s kojom svi živimo svakodnevno. Pa u ovoj konkretnoj priči, da, upravo sad o tome i govorim, bespomoćnošću, ali sad koja konkretno vrsta bespomoćnosti, ovde je reč o nasilnoj traumi i o tome šta sa njom raditi. Dakle, ili staro pitanje, da li na nasilje uzvratiti istom merom ili ne okaljati svoje ruke, a samim tim i dušu. I pred neke od glavnih junaka stavlja se upravo ta dilema i oni će naravno dati različite odgovore na tu nedoumicu. Neki misle, kao što inače poznajemo ljude koji misle, da se ne treba spuštati na taj nivo, što ono kažu. Neki drugi ljudi misle da nema drugog obračuna sa nasiljem do uzvraćanja istom merom, jer ništa drugo ne može da okrzne nasilnika nego vraćanje istom merom. Naravno, ja kao autor se trudim da ne da zauzmem stranu, nego da prikažem oba stanovišta i zašto ovi likovi misle jedno, a zašto ovi drugi misle drugo. Ova priča započinje tako, a onda se seli u svom nastavku u Higijeni nesećanja na teren potisnute traume, onoga što se u psihologiji zapravo zove potisnuto sećanje, a potisnuto sećanje uvek ima ili najčešće ima veze upravo sa nasilnom traumom, gde mi kroz jedan autodetektivizam glavnog junaka vidimo da ljudi, radeći na tome da rasvetle šta im je, ujedno rade i na tome da nipošto ne rasvetle šta im je, jer je to naravno jako bolno suočenje sa sobom. Da, suočenje sa sobom je naravno najteža stvar u životu, sastanak sa istinom, možda bi rekao Uelbek, sva sreća pa se to ne dešava često u životu, ali ovaj junak pokušava da se susretne sa samim sobom ujedno odlažući da se sastane sa samim sobom. I sa tog plana pojedinca lagano odlazimo na kolektivni plan, na plan čitavog društva koje takođe ima razne potisnute traume i misli da je jedini način opstanka nastavak potiskivanja. Ono što se pokazuje i na pojedinačnom i na kolektivnom planu jeste da sve što potisnemo ima strašnu potrebu da se izlije napolje. Najplastičnije rečeno, mi nismo
mi nemamo u sebi beskonačan prostor u koji se nešto može ambalažirati i stavljati, nego taj prostor ima to bure, ima svoj vrh, a kad ga preliješ ili će se preliti ili će eksplodirati i razleteti se na sve strane. I moj utisak, a bojim se da se psihologija u tome slaže sa mnom, to jest ja sa njom, isto to pravilo vlada i nad pojedincima i nad čitavim društvima.